Да. Taman se sve ovaj, složio slike da će metnuti ovo i ono i majke ti tvoje dođe ovako. Dva smo li neko? Ovo hotel. A? Hotel. Ajmo odleti u godišnji hotel u Samoboru. A kaj bi tu radili dva dana? Kaj bi tu radili dva dana, da bi je znao? Nemaš tu kaj. A nemaš ni u Karlovcu. Dobro, u Karlovcu imaš čaj taj kupelju, džakuzi. Džakuzi, u sobi, na primjer, to pratiš. Ali koje sam ja sranje imao, vidiš ti ovo. Više mogo sam ja ići s tom, znači mogo. Ja bi dala išći od kada. Ja uplatio sve. Doček nove godine. Prošle nove, ove, zapravo ove nove godine. Da. I onda mi neko kaže da mi živicu nosi. Viš kak sam te zeznio, uspio sam te zeznio. Kao nećeš pit kavu, ovo ono si ne zna, a ja hoćeš piti s njim kavu. Pićeš s njim kavu. Ne, ne, ne. Evo ga, izvolite. Hvala. Hvala. Ja budala otkazam, ovi meni vrate pun iznos novaca. Nikada ti drugo vreme. Ako nije drugo, jedemo u čast koja je u Indiji. Ну так. А добро? Угу. Ты ведь 500. И прошло. А, да. Če, moramo sad odraditi, ne znam, više da se kavala. Ne moram reći, da sam da se neke stvari... Što želim je uvijek? Ha? Kajte? Ne, što želim je uvijek? Uvijek je sve. Da, iznutra. Pa čekaj. Ne možete čekaj da mi je procurilo, a nije. Ja
Na kada se počuli? Kaj bi ti potvrdilo, mamo? Molim te, daj da bude pauza, ona malo veća. Želim ono da, ne samo na ex ide. Imamo dan, mladi smo. Tu nam počinje. Da. Da. Kaj, ne možeš ti niče kao sa šlagom? Koliko? Ne su više volim ovaj... Ajdeš. Zašto? Kako to dam da piješ ovu sam kao? Tu gutaš na to, ne mogu te to. Ne, ovako dok sam u kafiću ili negdje onda popijem Ajriša, a ovako popijem ovim. Pa nije baš na tone, ali ajde dobro. Nisam, sam iz Italiji koji je... Ništa kažeš, gdje pizde. Aha. Pa da, otišli smo. Dosta se vozi dugo. A nie, nešto bog znači to kava, ali dobro. Ali dobro. Okay. Ništa. Ne bi me prigovarala, joj ovo, joj. Tu si za fleka, tu, tu. Bebica moja mala. Mrš. Bebica. Mrš. Bebo. Kaj sutra radimo? Aha, sutra si ti highlighta. Diz. Smeu seu poema. Cai. Smeu, você tá smeu pelo poema. Co? Vai aí, ti.
Pa mi smo organizirana mafija. Mi kaj poželimo, to i ostvarimo. Kako smo mi mafija. Nema nama ravni. Nama niko nije ravan, ni Bog. Zar opet? Zar opet? Da. Takar pljusno. Joj, ne znam, ljubi, ne znam, no šta. Jednostavno, lud zbunje normalno. Lud zbunje normalno. Tako da, ne bih što reći. Izaći ti ko bagiram, zrk, zrk. Ko bagiram, rrk, rrk. Šta nisi rekla, ja bi ti danas to štrpni mikser, ono. Dođi da te uništim, rrk. Krem žnita, znači, po gostima. Da, i šuti. Krem žlita leti po gostima. Da. Da. Idi samo jedan. Kak je? Reci ti, vidi u tri čoška. Od mog prijatelja kako mali ide, dok je bio mali, štene. On je lijepo, stani i gleda. Da? I lijepo piti. Piti, ja. Onda je došao u dnevni borak, imali neki tepik, ne znam koliko što. On lijepo, lijepo, stoji i bleju u tebe. I dok laje trese se i jade, a on s druge strane. Ajme, poljeva. Ima ne rada. Tako. Limonada. Joj, daj prestani molim. Ali to u vrućini jeba. Majke ti tvoje. To smrdi, majko. Isus ova. Znam ja od Petre kad je ovaj, onaj njezin. Pišon, šta li je? Mali razbija kad nema nikog doma, znam, živčan je on. Sve leti iz elemenata, kaj ne. I onda se lijepo zaseri gore na šanku da pišam, a šta? Joj daj, ne moraš to sad pričati u video, ajde moram to. Pa ono je okaj. A ne, lao joj ja od sreće. Tako je, jupi, ja sam člena. Dobra, ali nema što u videu pričati. Pričam o džukeli. No. Pričam o džukeli. Shvatila. Ne o kravi pričam, kaj da mi... Muzi. Ako budeš ikad htjela vidjeti kravu, odiš po... U prvi slabodan mudi. Daj, prestani. I dođeš tamo i pitaš. Daj, šuti. Dođeš tamo i pitaš. Reci. Da li tu postoji nekakva krava? Daj, šuti. To ide muzej.
to se smiješ, ona rekla mi šta je nekad bila za sir, ABC sir. Zaj. Da. Nekad, radije više nema. Da. Tak da. Muzej. A jeste papagaja? Jesu. I to veliki. Mora neko biti. Ne, ja sam ona biljka u onoj tegu. Što ti pričaš? Ja sam ona trebao u crkvenici kupiti. Makar nije bilo 120 kuna skupio. I što sam trebao tebi dati. Da, da. Beži bona, nije da ona. Beži bona. Da ću da tebi kupiti. Oće, oće. Ne, ne, beži bona. Dobra mi je baba iz Londona. Ajde, čekaj malo zdali. Ne bi se počela oči jesu. Okej su. Te bi trebali se jednu kremu. Nemaš više, skinu malo. Gordana, ti mene malo zezaš, jel da? Ne, stvarno sam imao mrvicu. Ne znam da li je bila mrvica od krvoj ili od kremčite, na trepavnici. Bila sam... Gdje si... Imao mrvicu. Gdje sam imao? Skinula, bio se ovak, ti se to držala. Na trepavnici nešto, nekako mrvica. Pa ja nisam ide u kameru. Pa nisi, ali ja jesam. Sramota, cijelim pregradom, podam i ono da nisi rekla, da je prvi. To možda sad, možda ću kremišnit ovako. Kremišnit, ja. Kremišnit. Znaš se znači oko? Ha? Okej. Da, a druga čak naziv. Ajde, šut. O, kret! To ti je skraćenica oko... Okreni se. Da. Da. O, kret! I tako. Tak to je. Dobro ljudi, vidimo se u idućem videu. Da, vidimo se. Čao.